Šta rade futboleri kada odu u penziju? Tom Vize je postao rvač, David Icke pisac, Ray Wilson je otišao u pogrebnike. Bilo je onih koji su postali muzičari, DJ-evi, Eric Cantona je postao glumec i evo ko još. Savu Miloševića znamo kao fudbalera i potpredsednika Fudbalskog saveza Srbije, ali je pre nekoliko dana debitovao i kao glumac. I to u predstavi Otkačene. Milošević kaže da mu je oduvek bila želja da se oproba kao glumac i da kao ljubitelj umetnosti već 2,5 decenije pažljivo prati filmsku i pozorišnu scenu u Srbiji. Kaže da nema tremu jer je navikao na publiku. Komediju musical Otkačene režirala je Monika Romić, a nastala je po ugledu na strane produkcije. Predstava se bavi temom svakodnevnog života porodice Jovanović, kao i aktuelnim društvenim temama. Publika će u narednom periodu predstavu moći da pogleda u Akademiji 28. I povod nam je takav da je intervju jedan od vas u gosta, Monika Romić, koja je glumica, rediteljka i autorka predstave. Pa dobro, autor režije, da. Dobar dan, dobrodošli i evo nam zvezde predstave Savo Milošević, dobar dan. Dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našao. Za vas je još jutro. Pa u veliko. Da, zavisi kad se ustane. A da li ste vi mogli da... Ako se legne. Ako se legne, da. Hoćemo da kažemo šta je naš problem ovog preponeja. Ne mora. Ne mora, dobro. Nismo se baš naspavali ovdje svi. Da li ste mogli da zamislite da ćete nekad u životu davati intervju u svojstvu glumice? Ne. Ja ni sad ne mislim da dajem intervju u svojstvu glumca. Ja sam fudbaler, tamo posla. Ovo je samo jedan mali izlet u jednu sferu koja je meni bila jako interesantna i koju volim dugo vremena, ali ne smatram se glumcem zaista. Da, ali naš razgovor danas će... Dobro, pričat ćemo mi o fudbalu, ali ćemo proći kroz to kako ste vi prošli kroz svet glume. Da krenemo od kraja. Premijera je bila pre nekoliko dana i onda ćemo krenuti od kraja. Kako je prošlo na premijeri? Pa prošlo je tako da smo imali sreće da je neko snimio naš kraj predstave i da smo mogli da objavimo da smo dobili aplauz i ovacije. Ko je dobio najveći aplauz? Gospodin. Pa, znate, mislim, to je prirodno. Mi smo tu profesionalci i prosto se od nas očekuje da budemo to što jesmo, a od Save niko ne očekuje da zna da glumi. I onda kada se pojavi na sceni i zna da glumi, e onda je to stepen više. A jeste li vi znali da Savo glumi kad ste mu ponudili ulogu? Pa ja sam njemu rekla da ćemo mi prvo da probamo. Jer ja sam to već nekoliko puta rekla, ja volim da eksperimentišem, volim tu vrstu izazova, volim da radim sa darovitim ljudima koji nisu glumci, ali ja uvek probam. I oni nikad nisu tu bez razloga. Tako da smo se Savo i ja našli, ja sam donela dva teksta, ja sam igrala sve ostale likove, Savo je igrao svoj. I onda smo probali i ono što je bilo najvažnije je da je on bio izuzetno prirodan odmah. Jer je to najvažnije zapravo, da glumiš, da ne glumiš. I onda sam odmah znala da će biti sve okej i rekla dobro, idemo dalje. Da, kažu da ste zablistali, to su naslovi neki na koji sam ja naišla. Pa ne znam, ne znam hvala vam pričati o sebi, ali ja ću ponoviti ono što sam već rekao više puta u prethodnih par dana, to je da sam se trudio da ne zabrljam ništa. I niste? Pa nisam, bar što se tiče teksta. Ja sam prvi savladao teksta, to može Monika potvrditi. Da, Savo je toliki profesionalac da je to nevjerovatno. On je došao ovako i rekao, jel to to, jel to kostim? Na prvu probu, mizansensku, ja pogledam i kažem, jeste. Kaže on, dobro, uđe, čovek je najbolje znao tekst. Znači da je znao čak i vaš tekst? Da. I ostaju? Da, ovako sedi on i on kaže, pa sad kažeš to. I onda je stalno kukao do kraja procesa, hoćete li više naučiti taj tekst? Čekajte, ono što glumce stalno pitaju u intervjuima, to je kako vi naučite, pretpostavljam da i vas pitaju, kako vi naučite tekst? Evo, tajna otkrivena, nauče ga uopšte, oni se snađu. Oni se snađu na sceni, pa znaju da ako nešto zaborave, da će reći nešto drugo u momentu, šta nije, otkud zna publika šta mi treba kažem u predstave, mislim, kraju krajeva, tako da su oni, što se toga tiče, bili maksimalno opušteni jer znaju,
A ja, pošto ne znam te stvari, ja sam razmišljao, ok, bar nauči tekst kako treba, ako već nešto ne budeš znao da odglumiš, bar se izvedi na tekst. Ako počnem da lupam kada je pitanje tekst, onda je to već ozbiljan problem. Nije, Savo je super. I koliko ste ga učili? Mislim... A, pa ne treba mi dugo. To je već, pošto ja jako volim muziku, recimo, pa jako lako pamtim te tekstove. Sad ne znam da li to ima veze sa inteligencijom ili sa nekom memorijom koju... Ali nije mi bio problem da naučim tekst. Muzički mozak bolje pamti, a Savo ima muzički mozak. To znači da i peva, vi i pevate i plešete, jel da, u predstavi? Savo. Sjajno, znači... Mi imamo u predstavi muziku 80-ih. To je bio nekako moj odabir da to bude. I to su hitovi. Da sad ne otkrivam koji su, ali su u pitanju pesme Poslednje igre Leptira, Zane... A light motiv je pesma Idem tamo gde je sve po mom. Tako je. A light motiv je pesma Idem tamo gde je sve po mom. Nekako, ona se višestruko se složila u celu predstavu i ona se konstantno provlači i na kraju imamo, jel? Taj zaključak sa njom. I ona je nekako vrlo tačna u odnosu na sve naše likove koje imamo. Mi imamo izuzetno šarolike likove u predstavi i svi su se prepoznali u nekome. Sada ćemo da kažemo o čemu se radi u predstavi. Samo da ostanemo još malo na trenutku proba. Predstava je kad izađe na premijeru, to je već gotova stvar, ali to su sati i sati proba. Jeste imali da ispravljate Savu, da mu govorite ne, nije dobro, vrati se, da ga vraćate? To bolje nek Savo kaže. Je li bilo toga? Imali smo dosta toga, kako nismo. Bilo je bezbroj stvari koje su promenjene od recimo one prve probe koje smo probali. Dosta toga se promeni, zato što je to živa stvar. Sama predstava i to igranje na sceni, to prosto čak ni oni koji su profesionalci ne uhvate odmah od početka ili vide da posle nekog vremena da ipak nešto drugo bolje u odnosu na ono što je možda bilo planirano. Tako da se to konstantno menja, ali ja sam... Niste se ljutili, nema sujete. Ne, to imam posle. Trudio sam se da bar taj profesionalizam koji sam imao u mom poslu prenesem i na ovaj i da ta disciplina koju sam također imao, da mi te stvari pomognu ukoliko negde zaškripi. Što se tiče toga, recimo, on je bio vrlo uporan da uradi nešto kako treba. Sećam se, jednu repliku sam ga vraćala jedno 15 minuta. I on je vrlo strpljivo i disciplinovano radio i izgovaraju se nekako, e, to je to. I onda je to... A dobro, znači, niste se vi prema njemu ponašali drugačije zato što nije profesionalni glumac? E, pa ja sam imala malo drugačiji proces u odnosu na Savu. Prvo sam ga pustila na prvoj probi, jao, super, i tako dalje. Pozitivna stimulacija, motivacija. Tako je, super, sve je super. E, onda kad se završila proba, prva, mizanscenska, onda je Savo rekao, kaže, ovako je rekao, kaže, jao, što je vama lep posao. I onda sam ja pomislila, aha, vidit ćeš malo kasnije. I onda su krenule dalje probe i onda sam krenula da ga... Mudro. Pa moram da ga stisnem da bi to bilo kako treba. Je bio trenutak kad ste se zažalili? Nije, stvarno. A kažite mi, rekli ste da je ipak teži posao glumca od posla fudbalera. Pa ne znam da li sam to rekao. To su vam u naslovi izvukli, a to obično izvuku ono što niste rekli. Rekao sam da bilo koji posao koji čovjek radi maksimalno ozbiljno i posvećeno je težak. Tako da, ne, rekao sam jednu drugu stvar da... Sam smršao par kilograma pod onim reflektorima, to me ona isto namestila na tu poziciju i da sam znao, počeo bi malo ranije jer mi treba da smršam 5-6 kilograma, tako da, to da, to sam rekao. U svetu to nije neuobičajeno. Dakle, američki košarkaši, oni snimaju serije popularne. Pa, Vinnie Jones je postao zvezda fudbalska, filmska. Da, Vinnie Jones smo neverovatno, ali istinito bili na terenu jedan protiv drugog. E, pa to sam htela da vas pitam, jeste se vi poklopili da u karijeru? Da, da. I da vam delovao da će postati glumec jednog dana? Ne, zaista. Delovao mi je kao drvoseča, takav je bio na terenu. Mislim, takve likove na kraju krajeva i glumio otprilike u ovim filmovima. Mada je zaista napravio zavidnu karijeru, ali prosto morfološki izraz lica ne dozvoljava bilo kakvu karakterniju ulogu od onih koje igra, ali super. Imali smo čak jednu anegdotu, stalno je priča upravo sa njim. On je igrao u Wimbledonu, to je jedna ekipa koja je igrala tada u Premier Ligi iz Londona inače. I ja sam tek došao prve godine u Aston Villa, igrali smo kod njih tamo i
na centru treba da krene. Još nije počela utakmica. I on mi prilazi i kaže mi sljedeću rečenicu. Na engleskom, 5 minuta ideš napolje. Ja se nasmijem, sve možeš da kažeš, ali Bosancu tako nešto da kažeš, to izaziva kontraefekat potom. I onda sam ga mlatno 2 puta u prvih 10 minuta u skoku, nije mu bilo jasno. Kao slučajno, ja? Da, kao slučajno. Ali dobro, čisto ovaj... To se dešava kad se pitamo da li je ovo bilo namjerno ili slučajno, to je. Ali je u svetu... Upravo sam to htjela da kažem. Ovo je forma, znači ovo je prva predstava. Ovo će biti prvi pozorišni sitkom kod nas. Ovo će biti prva predstava u nizu od 3, koja će biti izvedena u pozorištu, to jest kao TV sitkom, samo što je u pozorištu. I zato Savo i jeste tu i zato će biti i drugi ljudi tu. U svim američkim serijama postoje gosti specijalni koji su iz različitih svetova, kao što smo rekli. Tako da će i u našim predstavama biti gosti razni ljudi koji imaju dara, a koji dobro i pozitivno utiču na javnost. Dakle, upravo je Savo, u drugom će biti neko drugi. Tako je. Ali preti opasnost da ostane cijela predstava u senci kada nađete ovako... Veliko ime, legendu futbala, kad nađete da ostane sve u senci jednog glumca. Ja moram da priznam da sam ja bila ovakvom prilično... Ja sam intuitivno pozvala Savu. Zaista nisam slutila da će ovako veliki odjek biti. Možda zato što ja nisam baš, ne pratim puno novine, medije i tako dalje, jer stalno radim. Tako da sam naivno, ja sam mislila da će svi reći, ja super, to je simpatično i tako dalje, a imalo je veliki odjek. Naša predstava jeste u senci do trenutka dok publika ne dođe da pogleda. Onog trenutka kad publika dođe da pogleda, prvo što će vam reći je kako se osjeća posle predstave. Ono što je bilo na premijeri, da je publika bila prezadovoljna i prosto Savo je taj samo prosto... jedna krunica svega toga. E, dakle, govorimo o predstavi koja će se tiče svih nas, da svako može, koliko sam ja shvatila, da se prepozna. To su porodična pitanja, porodični odnosi. Tako je. Otkačene. Zašto je? O čemu se radi tu? Pa, samo da kažem i to otkačene... To da ne pomisle ljudi sad kao... Da, tako je. Kao otkačene. Mi smo otkačene. Nismo mi otkačene. Ima tu svega. To je jedan homonim, otkačene su i da su i otkačene, i okačene, i svašta još može da se zaključi. I ostavljene na neki način. Tako je. Znači, to je sve ono što će publika zaključiti kad dođe u pozorište. A da ih je teško ostaviti, ali ajde. Kako? Što ih je teško? Teško ih je ostaviti. Su neodoljivi. Mora da dođete na predstavu. Imamo razne tipove likova, naročito žena. I to je zaista potpuno neverovatno kako se sve žene u nekoj nađu. Vi ste Savi, kako se to zove? Svastik. Ja sam to svastik. Da, inače ne podnosimo se, Savo, ja se u predstavi. Da, ne podnosimo. Ja sam tu skoro dođem do toga da mama nije uletela u tu scenu, ja bi ga krenula da ga bijem. Koje pitanje postavlja? Samo igra plastičnog hirurga. Tako je. I to na nekog... Mislim, to je jako zahtevno. Eto, u istoriji filma nije ni moglo da bude dobre pripreme za ulogu plastičnog hirurga, jer ta profesija nije postojala pre 15 godina. Tako da, ja sam našao u nevjerovatnom grožnju da radim nešto što... Zašta ni oni profesionalni glumci? Da, ogledajte neki film, pa vidite kako je neko to uradio, a ne postoji niko. Nema to, nema. Morao sam ja da se snalazim kako znam i ume. Međutim, pa ne znam, zanimljivo je jako. Zanimljivo, meni su čak taj moj odnos sa majkom u predstavi je možda najzanimljivije taštom koja ima poseban odnos prema mene. Šta hoće tašta od vas? Pa ona operacije za džabe, ovaj te razne operacije, sad ne znam te stručne termine iz te estetske hirurgije, ali majka je jako onako zahtevna i ona je ta koja je uvijek na mojoj strani, jel? A sa svastikom se ne podnosi. Zato je ona mene drilovala u stvari na probama da mi iznervira. Da bi ja zaista bio ljut na nje. I uspjela. Ali kako je bilo super? Jel uspjela? Ali kako je bilo super, to mi je bilo... Rekao, kako ga lepo razmišlja. Sad na kraju predstave, on dolazi. Sad neću objasniti šta će dalje se desiti. I on dolazi i ja mu ništa nisam rekla da on to uradi, sam je uradio. Samo mi pogleda.
Bravo, pa, razmišlja. To sam tražila, bravo. A da, glumci kada ulaze u ulogu, oni nađu taj neki uzor, bit ću kao taj ili to. Jeste imali nekog našeg plastičnog hirurga koji kao uzor? Pa ja lično poznajem doktora Colića, tako da... Jel može onda se prepoznati? Pa ne znam da li moram da ga pitam, moram da ga pozovem na predstavu pa da mi kaže on sam kako je to izgleda, da li sam uspeo i koliko. Da li? Ovo je jedna predstava koja postavlja i ozbiljna pitanja, ali se i smejemo. I postoji ozbiljan problem, često ono što je pitko postane plitko. E sad, kako se to izbegne, da pitko ne bude plitko? Pa evo ovako, ja sam prosto, s obzirom da ja radim u nezavisnoj produkciji, ja nekako po defaultu moram da pravim predstave koje su ljudima zabavne. Ali ono što se uvek trudim, to je i da ih zabavim, i da ih nečim, da se nešto zapitaju, da ih nečim edukujem. Ovo je izuzetno zabavna predstava, ali ona takođe ima svoje slojeve i ljudi mogu da odu posle predstave kući da se pitaju o nekim stvarima. Da li smo se otuđili? Da li u ovom današnjem svetu samo gleda svako sebe? Da li je u redu da majke izgledaju mlađe od svojih ćerki? Da li su društvene mreže i mobilne telefonije okupirale sve nas da ne možemo da dalje funkcionišemo. Znači, ima puno različitih pitanja i mi dajemo čak jedan odgovor, naš odgovor, to je... A nemojte da nam date sad odgovor, morat ćemo da odgovor. Ne, nikako, nikako, naravno. To je Slavica Ljujić. Slavica Ljujić je spisateljica komada i ona je glavna uloga, moja sestra. I ona je to divno napisala na kraju komada koje je naše rešenje. E sad, mi se nadamo da našim rešenjima možemo da pomognemo nekome drugome da i on prosto nađe rešenje za svoje probleme. Tako da predstava ima puno različitih pitanja, a sve je provučeno tako kroz jednu kao lakost. Pa ovo je dobar i način da možda ljudi koji ne bi ušli u pozorište, ne bi, a išli bi na utakmicu da dođu možda i prvi put u pozorište da gledaju salu. Tako je, tako je. Pa dobro, ja ne znam, ovi moji prijatelji su, moram da priznam, išli i ranije u pozorište i sad su naravno došli svi da mene isprate, ali moje neko društvo i ja prvi već 25 godina idem redovno u pozorište. Znam i da pratite filmove i pozorište. Da, tako da i moje to društvo isto tako. Nemam nekih novih. Ne mislim na vas i na vaše prijatelje, mislim na to da pozorište, koje jesu do duše i pune inače, tu barem nismo u problemu, ali da dođe nova publika. Mislite da edukujemo futbolske navijače, da dođe u pozorište, ne znam kako je to pametno. Pogotovo ove sa tribina. Prenositi, da. Jesu pozorišta nek puna, ali i to su, pozorišta su puna po defaultu, kao što je Narodno, kao što je Atelje, kao što je Terazije i tako dalje, tako dalje. Ali ono što se sada pojavljuje, što je vrlo značajno i čemu treba dati i medijski značaj je da je buknula nezavisna produkcija. E, to ću da vas pitam. Dakle, vi ste, Monika, ja znam, tako sam čula o vama, da ste jedan od najtalentovanijih studenta bili na Akademiji u Novom Sadu. Dakle, zaista divan, divan glas vas prati. Ali vi sad uzimate stvar u svoje ruke i pravite svoje predstave, režirate, dakle, niste, prevazišli ste posao glumca. Je li to način da se današnji glumac da dobije ulogu u vreme kada je glumaca mnogo više nego posla? Pa evo ovako, ja sam imala malo drugačiji put nego neke moje koleginice i ja u jednom trenutku nekih par godina se nisam bavila aktivno glumom. Bavila sam se bukvalno kao hobi, ali sam se bavila radom u firmi gde sam naučila neke... Biznis. Tako je. Onog trenutka kad sam odlučila da se... Šta mi se desilo? Desilo mi se, radila sam neke stare stvari, ali dve godine me niko nije bio pozvao za nešto novo. I onda sam se bila jako uplašila šta se dešava, ne želim da budem bivša i onda sam uzela stvar u svoje ruke i rekla, ok, ti ćeš sad probati da praviš svoje predstave, pa šta bude, bit će. I onda sam krenula od sigurnog terena, od predstava za decu, zato što sam ja igrala 10 godina u Pužu. Tako da sam prvo krenula sa njima, da bih dobila valjda neku sigurnost, ima samopouzdanje i polagano sad, posle par godina, prešla i na večernje. Ali hoću da kažem da nezavisnoj produkciji možda fali, naravno fali para, zato se i zove nezavisna, možda fali bogate scenografije. Možda fali bogatih kostima. Možda fali nešto što mora da se kupi. Ali
puno u nezavisnoj produkciji ima strasti, ima ljubavi, ima truda. Zašto mora da se opstane i da se zaradi i da se ide dalje? Jednostavno, kad odete na predstavu nezavisne produkcije, vi ćete videti, mislim, naravno, ima tu svega. Ima i onih koji hoće samo nešto da naprave, pa kao ajde nešto da zaradim. A ima i puno onih koji se izuzetno trude da zaista naprave vrhunske predstave. Dobro, dakle, jeste odgovor to da je to jedan od načina da se opstane na tržištu koje je prezasićeno glumcima. Pogotovo, evo, sad vam i Savo došao za posao glumcima. Još na svom muku. Ali samo, mi zamišljamo, mi često mislimo da fudbaleri kada odu u svoju penziju, da oni su se nekako obezbedili do kraja života i da je blago njima. Međutim, našla sam podatak da... Zato ja nemam honorare. Pa to sam djela, ste dobili honorare, niste? Ne, nisam. Našla sam neki podatak da Premier Liga ima humanitarni fond. Dakle, postoji humanitarni fond za pomoć bivšim fudbalerima Premier Lige i da su na listi 30.000 fudbalera koji bankrotiraju u roku od nekoliko godina. Bože. Da, da, to je frapantan podatak, ali ne odnosi se samo na englesku. Englezi su najstudiozniji pa se zaista bave brojkama, ali je to podatak koji važi za ceo svet. Da, a zašto? Šta se to desi? Da li pogrešno investiraju? Kažu da od petorice fudbalera trojica bankrotira u narednih 5 godina. Pa znate kako, fudbaleri dolaze do velikih suma novca u veoma ranom periodu, kada jednostavno ljudski mozak nije spreman na takvu količinu novca. Novac je inače jako opasna stvar i čak ljudi u poznim godinama kada dođu u situaciju da dobiju veliki novac, dođu u problem. Zamislite, momke od 20, 22 godine, to je jako veliki pritisak i jako teško se nositi s tim. I to su razlozi zbog kojih kasnije se donose niz pogrešnih odluka. I na kraju dosta njih, nažalost, završi u 30. i 30. nekoj. Mimo toga imate taj psihološki aspekt koji je, vi kad igrate i dobijate godišnju platu koja je velika, vama je u glavi da će to konstantno da se dešava. Međutim, karijera jednog profesionalnog fudbalera je daleko kraća od neke druge profesije. I sve je kraće. Ali niko ne razmišlja o tome 22. i 23. da u 30. nekoj već si završio. I do tog momenta šta si uradio, uradio si. Tako da su sve to stvari koje su jako komplikovane, a nema mnogo ni u sistemu, sad ne širimo priču, fudbala ni kod nas, a boga mi ni u Evropi, ljudi koji se bave tim stvarima, jer zaista se tim stvarima mora baviti. Postoje grupe ljudi koji imaju ogromno iskustvo koji će se baviti fudbalerima, odnosno ne samo fudbalerima, uopšte sportistima mladim koji dolaze do novca rano i do velikih količina, jer to je zaista nešto što je jako komplikovano. I još jedna stvar koja je jako bitna, mnogo novca se tu zaista baca. Baci? Da, potroši na budalaštine i gluposti, to je zaista šteta da toliko novca ode u svrhe koje su potpuno nebitne, da ne kažem glupe, da ne kažem neku težu reč, a taj novac se može zaista iskoristiti na bezbroj načina da to bude dobro i po ono koga ima, i na kraju krajeva te investicije mogu zaista biti dobre za više ljudi. Otvorili smo jako zanimljivu temu, ja ću vas zvati da nastavimo ovaj razgovor, zašto ljudi i ne pretpostavljaju šta se dešava posle. Inače sam videla da će princ William da nazove svoje treće dete po igraču Aston Ville. Ste vi znali da je on navijač Aston Ville? Kako će ga nazvati, Jackie ili Jack? Da, znao sam, ali ima dosta ljudi poznatih u Engleskoj koji navijaju za Aston Villa. Prosto Aston Villa je tamo, ako pričamo o tradiciji i rezultatima, top 4 klub u istoriji Engleske, tako da ni ne čudi to. To je onako. I ajde da se sad vratimo na vašu predstavu. Ajde da nabrojimo koji igra i da kažemo kada ćemo moći da vas gledamo gde. Evo ovako, znači prva sledeća predstava je 21.4. sad u subotu u 20.00 u Akademiji 28. U predstavi na sceni će se pojaviti čak 9 aktera, od kojih su
žene na sve spremne, a to su Slavica Ljujić, Zlatija Ivanović od Cokoljić, Danica Radulović, Jovana Mladenović i ja, Monika Romić. Od naših dečaka, tu je naravno Savo. I Boris Milivojević isto. Tako, to sam htjela posebno da kažem. Izvinjavam se što sam upala u reći. Boris Milivojević, moj divni, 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 predivni partner, prešarmantni, pretalentovani i glumac i muzičar. I ogromno zadovoljstvo mi je što je on pristao da igra u ovoj moje predstavi. I pored njih imamo Jovana, Slavicinog sina, koji igra jedno dete, i imamo jednog studenta, Stefana, koji igra dečka od njene ćerke. Tako da nas ima devet i eto, bogato je, lepo je. I stanete svi, ovdje na scenu vidim i publika fotografiše i puno je publike, nek tako bude onda i sada 21. Ja se nadam da će biti i sada, prosto stvarno smo se potrudili, ozbiljno smo radili. Pa uspeli ste zaista da jedno pozorišno predstava postane vest. Tako da svaka čast na tome. Hvala puno. Vidimo se u pozorištu. Hvala vama. Hvala.